Ajmo, kamera, akcija, ninja, ajmo da vidimo. Koji si ti ninja? Ninja! Power Ranger! Nema ninja, vidiš samo bujačka sam. Izbako. Vidi, maknite se! Aj još jedan put. To! Da. Sad! Ajde. Hoćeš se zaprljat tako, kako? Hoćeš se zaprljat? No. Kako nećeš? Sad su mukle bola mrak, jer nemoj ga slika sada. Sutra bolim, sad nije nemoj bejar, ti ne televizor, to bi bejara. Snimam te, ajde. Pong pong ha, pong pong.